Iako je bio distrakt na njega, imam trip da kad je slušao ovu melodiju da je bio iz sezone, dobro je ovo. Na reakciji njegove koje je snimao je, da, baš ono sa oduševljenjem. Pratio to, znači to je ono... Šta je ispratio, ja? Da, da, da. I? I baš sa oduševljenjem komentarisao je svaki stih, razumeš, bukvalno. Jel, na subscribe-o? Nije na subscribe-o, rekao nam je par ružnih reči, rekao nam je dosta pohvala, tako da... Dobro, pravili ste dis, mora da očekuješ ružne reči, jel? Pa dobra je ova melodija, brate. Da. To je to. A mora da vozi, ako nije vozi džaba. Pa te, bra, mogli ste, brate, da napravite baš hit od ovoga. Mogli. Moglo biti, razumijem da je to bilo razlog, jer preko njega kao idu i ti ljudi o kojima pričaš se širi krug. Da, između ostalo, da, širi se krug, da. Šta se sluša oko tebe ovih dana ovako, inače? Šta se sluša? Sluša se poslodavac. Kude? Mora. Tvoj poslodavac, ha? Da, mora. Ja kao razmišljam ko je poslodavac, reper kao neki, znaš. Naišle bakice i rekle, sine, mora se raditi. Mora, mora, za slučaj šukave. Da bi prijao bakici, moraš da radiš. A bukvalno, bukvalno to je. Pa dobro. Šalim se, naravno. Imaš žicu od neke bakice. Nemoj da briješ bakice u etu. Tebra, mene samo bakice vole, znaš, na ulicu to samo bakice. Joj, viga, džus, joj, kakaj, joj, džus moj, brate, to je najjače kako ja volim ljubav od bakica. Ne, tebra, samo s bakicama pričam, znači, to je neverovatno, brate. To je respekt, brate. A znaš kad je bila pobjeda, brate? Pljevlja, slušaj pobjedu. Išli kum i ja, ja prodao jednog BMW-a i uzmem od kuma BMW-a mog bivšeg. I rekao, daj, brate, idemo na tri dana samo, znaš, trebalo mi ono. I idemo mi i nešto, brate, neki put se radio. Zatvorili smo prozore, ugasili klimu, to je toliko prašine bilo u autu posle. Nema vez, i prođemo mi taj put, jedva preživimo. I, brate, izlazimo na čistinu, ono, sve priroda, divota. I, brate, mi pojma sad ni nemamo da idemo pravo, levo, desno. Kad idemo mi i neka kuća, ono puta 30 metara, ono fazu. Znači, da, lažem, 20. I sedi bakica, brate, ovako ispred kuće. A ja mislim, brate, da ni ne vidi, da ono, ako je i nije skroz slepa, ono, razumiš? I ja, brate, spustim prozor i reku, izvinite, gde je on? Znaš kao, i baka, ladno, kaže, Đoš, jesi to tikao? Brate, prepoznala mi glas, burazeru, s 20 metara, brate, čorava bakica. To je respekt, kralju. A brate, ako te po čemu znamo, po glasu te znamo, mislim da čujem na kilometar, brate, znala ti da si tiško. Zovem, kupujem, prodajem, brate, ne mogu se cenkam, zovem polovne automobile, ne mogu se cenkam, brate. Znamo te, brate. Te, brate, kupao sam neki tepih, brate, ili kaže, burazeru, kaže, izvini, kaže, sti džus? I ja kao, ma kakav džus, šta pričaš ti, to naš kao. I brate... Povisi ga gore malo kolega. I on burazeru... Ma kakav džus? I on šalje tepih, tebra, i stiže tepih. I ja odmotan tepih, flaša divlje kruške, rakija, brate. I piše... Za džusa. Ha, brate. Kaže, brate, provalio sam. Ja ga zovem, pa rekao, tebra, znaš... A brate, to je respekt, brate, kad te prepoznaju, brate, pogotovo bakice, brate. Jesi to cilj u suštini, jesi cilj da te prepoznaju, daj mi, sve pokušavam da te shvatim, znaš, evo cilj u emisiju. Pazi, znaš kako, kad te prepoznaju ljudi, to ti godine na neki način, lepo ti. Dobro, da. A šta je onda nekako ono po čemu bi te kroz tvoju muziku prepoznavali, vas? Imaš neki, brate, moment koji je samo tvoj... Pa bakice. Pa bakice, brate. Morate sad jedan spot sa bakicama, sve bakice da ble. Da, obavezno, sve, sve, to, to. Vjer mi, to je ovo živi moment, brate. Kako ne? Tu nema što. To bi bio boom veliki, brate. Spot samo bakice. Samo bakice, brate, i ništa više. Sad bi ja, brate, snimila pjesmu samo s bakicama, znaš, ja i 10 bakica. Dao sam ti ideju, šta? Blejmo tu. Bakiće. Kupila sam. Bakiće. 10 bakiće. Kako ko što voli. A naša draga Marina je bila na Burger Festu. Srela je jednog našeg velikog prijatelja, dobro se provela i najela. Znaš što mi je rekao danas, veli, najeo sam Marinu i kamermana, toliko im je holesterol bio porastao da nisu mogli da snimaju. Kaže Švarc, kaže, kamerman zaspo, kaže, ne može da ustane. Ajde da vidimo kako ih je najeo Švarc, naš dragi, i kako se Marina provela na Burger Festu.
Dobar dan, dragi gledalci, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Špic. Ovoga puta nešto sasvim drugačije od mene. Dakle, u našem dragom glavnom gradu događaju se fantastične manifestacije poslednjih dana, a jedna od onih koja je meni baš zapala za oko jeste i Burger Fest, koji se održava, dakle, na Kalemegdanu. On traje već nekih desetak dana, ulaz je potpuno besplatan, a ja prosto nisam mogla da ne dođem i da vidim šta ovde sve ima. Tako da, tu je ta glavna kapija. Krećemo da vas malo sprovedemo da vidite šta to sve nudi Burger Festival. Pa hajmo. Znači, za početak možete vidjeti da ovdje ima zaista baš dosta ljudi. Čeka se u redovima za razne tu stvari. Da, vidite, i maske i svašta nešto. Dakle, sve epidemiološke mere se poštuju. Imate ovaj i Muse. Dakle, muzika je super, tako da je totalno onako gotivno jedno iskustvo. I kao što možete vidjeti sad, evo da pokažemo, dakle, postoje tu raznorazni štandovi. Idemo dalje. Kao da postoji neka binica. Baš je lepo, ljudi nekako polako se vraćaju stvari u normalu, počinju festivali, razni festivali. Dakle, kao što vidite, ima ljudi. Jako je zabavno i ono što je interesantno jeste što možete dakle da probate razne vrste burgera. Proći ćemo ovuda pa ćemo da imamo kuda ćemo da stignemo. E, moramo da snimimo i ovo, ima jedan zanimljiv ovde kombi kamiončić. Postoji neki chill zone. Dakle, samo da ga snimimo. Pogledajte kako je sladak. Mnogo je sladak, dakle, i dobri, dragi ljudi koji to sve čiste i trude se da sve bude kako treba. Idemo sada dalje. Ono što je mnogo bitno da kažem jeste da se mnogo radujem stvarno što se napokon stvari nekako vraćaju u normalu i što se tačno i po ljudima vidi da su u nekoj dobroj energiji, neka dobra vibracija je u vazduhu. Tako da, kogod još uvek nije otišao na more, verujte mi, ima zaista puno sadržaja kako u Beogradu, tako i po cijeloj Srbiji. Dakle, nedavno je održan i Arsenal Fest, očekuje nas i Exit Festival, bit će svega i svačega, pa onda i Beer Fest, dakle, bit će i muzike i klope i svega. Idemo dalje. Evo tu je neki Ž-burger. Ima svega i svačega. Dakle, burgeri su u posljednje vreme postali onako poprilično popularni i ljudi, dakle, to jako vole da jedu. Ovde je neki burger bar. Pa idemo dalje da vidimo čega to sve ovde ima. Ali samo obratite pažnju na lica. Dakle, ljudi, koliko su srećni kad se dobro krka. Ljudi moji, samo sreća vlada kad se dobro krka. Wow, e sad, moram da kažem jednu. Sad sam spasala jednu vrlo zanimljivu stvar. Dakle, piše Schwarzburger. Ja mislim da se radi o nekome koga mnogo voli naša ova ekipa emisije Špic. Mislim da se radi o našem dragom Švarcu, a idemo sad na štand da pitamo šta oni to tamo rade. Pa, dobar dan! Poštovanje, poštovanje! Poštovanje, evo, mi smo videli da piše, sve smo to prolazili, vidimo, piše Schwarzburger. Ja sam se oduševila, kako si mi? Evo, tu se šljaka po ono ceo dan, ono smo patentirali smo moj ono brand i to je to, mila moja. Jel tako? Da, a po čemu je posebno? Dakle, čula sam neke priče, ali voljela bih da čujemo tebe. Ono što je bitno jeste da se o Schwarzburgeru prilično priča. Da, pa imati tu ono fil koji je od crni, brate, luk, koji sam ja izmarinirao u, brate, Coca-Coli i onda kad se sve to smeša, tada se pojavi ta neka karamelizacija koja mu daje neki specifičan šmek i malo je onako i ovaj čvršći i u crnom je ovaj rate pecivo i to je to. E, evo, to me interesuje, dakle, odakle ti ideja za crno pecivo i da uopšte radiš mariniranje u moj koci? Brat, moj brat Nikola koji je iz Zadra. E, vrlo se radujemo, zdravo. Iz Varaždina je. Jao, iz Varaždina. To su svi muškarci ljube. Ne vrvati, svi vrate. Svi repi. Ne, čujem, da se spojio jedan ovaj prijatelj iz Zagreba, Renmen, jer sam se ja pojavio sa i idejom za to, bili smo se prijavili tu i onda on rekao ajmo da ove šljakamo, ajmo sve i to je to. Evo neka kaže on. Ajmo sad tvoja strana priča kako to iz tvojeg ugla sve izgleda. Pa htjeli smo na neki način napraviti nekakvi omaž Beogradu i Burger Festivalu jer je prvi Burger Festival ikad. I napravili smo ja i Švart zajedno, ajmo reći da to ono pravi srpski burger, ide domaći ajvar.
ide, ja radim namaz, namaz od kajmaka i našao sam na pijaci blok 44, ono, brutalna pijaca, znači vrh, ono, kajmac i ovo, ono, našao sam, mislim da je to svjetski raritet pavlaka sa 36% masnoće, tako da sam to umiješao i švarcov ovaj crni luk u Coca-Coli, meso je znači 35%, 35 do 40% odležano meso, znači dry ageno i 60% svježa govedina. To smo zamesili, 220 grama, crno, zake crno pecivo, švarc. Ako vidiš bale, ako vidiš bale... Ne, ne, to je pecivo na bazi aktivnog ugljena, nema tu crnog, nema ugljena i to tako. Ja, to me zanima, dakle, otkud vam uopšte ideja da baš bude crno, jer vrlo je specifično. Da, švarc, zbog ove mene, da, brate. Njemačko bi švarc crno. Crno, da, i ovaj, ne, pričaj o svemu tome što ono svi znaju, koji me znaju da sam ja i ovaj kulinar i sve, već i hahaj. I onda sam se ja pojavio sa ovaj tom idejom, se pojavio on sa i ovaj idejama, sa ovaj preporukama, spojili smo se u materiju i to je to. A ste prilike da vidite kako ljudi reaguju kada probaju, dakle, burger? Kakve su reakcije? Koliko ste zadovoljni? Pa, oduševljen sam prije svega gostoprimstvom. Mislim, vi ste poznati po tome, ali ovo je još malo jači ono kik jer meso, meni je bil dosta veliki izazov jer Srbija je ono baza mesa na Balkanu i ne breš ti, znači ono, ne biš doći s bilo čim, jevi. Ali ja sam vjerovalo to, znam da imamo jako dobro meso, ja sam inače u Hrvatskoj bavim jako mesom, imamo svoj dry ager, lani su nas proglasili za najbolji restoran u kontinentalnoj Hrvatskoj, kult plave kamenice koji je najrelevantniji gastro portalu. Pa moramo doći tamo. Da, da, apsolutno, pozivam vas u svoj restoran, znači koji se zove Đurina hiža po deda Đuri. Meso nam je ono broj jedan. Zapravo smo fusion tradicionalne hrane sa mesnim nekakvim. Fantazija. E sad, da li biste možda htjeli da mi prikažete kako se to sve nešto pravi? Ajmo, ajmo gledaoci da vidimo kako oni prave tu svoju fuziju ukusa. Jel smo ovdje? Imamo, da, bravo. Ajmo, ajmo. Bravo. Dakle, nema montaže, sve je ovo. Ovo je ovih 220 grama. Opa. Lepa maca, ne? Je, da. Evo ga. Aha. I bitno da kažemo još jednu stvar. I bitno kažemo da smo mi jedini štand koji ti radi na ovaj šumuru. Znači, radi i ovaj Scott. Njih ono dvoje ono... Scott je gost festivala iz St. Louis-a. Ima Kamado grill, znači mi jedini radimo na... Da, na tome, da. Svaka čast, svaka čast. I sad smo dakle to stavili tu. Koliko tome tu treba vremena? Pa ovo je malo veći, ovo je 220 grama, desetak minuta maks. Uf, ljudi, što to dobro izgleda. A? Evo, stala sam ovako da se dimim. Dakle, dimi se, dimi. Veseli peškiri. Vrhunski. Jako je dobro. Eto. A jedna stvar koja me interesuje, tako kad pravite sve te stvari, jel onda vi toga manje jedete, jer kao dosta pravite, pa niste gladni? Ja se bavim burgerima od 2017. recimo. Da. Ali tebi su uopšte neviđe. Hvala ti, lepo. A ne, znaš, ovo, volim taj rush, volim dok je sve u nekom movingu, sve brzo idemo. Ne znam, sad sam bežal iz hotela da dođem na snimanje, znači ono, kaos. Ali volim tu dinamiku, mene to, ja živim jedino dok su festivali zapravo, onak full. Meni je ovo zapravo food Woodstock, znaš, ono, 10 dana food Woodstock. Jeste taj vibe, malo da vam kažem. Pazi, ja ono, 20 godina ovaj plus sam u kulinarskom tomu je celoj brativoj priči, još od ove keve, od Vlade Tivljana koja mi je dala te prve brate recepte, jer su nam se roditelji družili. Drago mi je da si to rekao, zato što mislim da ovo zaista, dragi moji gledalci, niko ne zna. Znači, neka njih troje da po jedno znanje, to je već ono gro toga, mislim da... Ali da se ove šljaka, se ove šljaka, znači to bez ove vrate daljnjeg, znači nema ni laki brate para, mora se simaš, mora da se ove šljaka i sve brate. Normalno, kao i u svakom poslu. Da. Dobro, ništa, da vidimo ovo još malo, dakle kako se šta se radi, aha, sad ćemo da malo prevrćemo. Da se to upeče sa svih strana. Da. Jako sam uzbuđena sad. Ajde da ti se mi malo sklonimo, da ti možda se mrdaš. Da. I meso je švarc sad, ali super, nisam znala... Znači imamo tu 220 grama,
a taj je u regulare zone. Znači. 190. Da, tako. Da, da. Dobro, ljudi, svakako to je jedan fantastičan obrok. Je, da, je, da li su shodno tome da imate, dakle, radili ste te neke fuzije i to, da li svakako u to onda idu neki prilozi ili kako to funkcioniše, ili je sam burger evo, sa svim tim evo, dovoljan? Evo će Nikola da vam ovrate kaže, znači, koji mi je prijatelj i bratiček. Prvi naš autorski burger s kojim podamo po tim, recimo, Zagreb Burger Festivalu smo sudjelovali zadnje 3 godine. Aha. I na sva 3 festivala smo uzeli nagradu, znači 2019. zlato, 2020. srebro, 2018. na premijeri broncu. To je naš prvi autorski burger, zove se Divlje Đuro. Znači, po mom deda Đuro, ali zašto divlji? Inače, u originalu ide i divljač unutra u meso, ali sad smo imali malo, imamo problem pre granice s mesom, jer vi niste evropska, mi kao jesmo. Mislim, kao jesmo, ali bolje da nismo. Da, naravno, bolje da nismo. Ide divljač, ali sad sam ipak odradil bez divljači, ali je ipak divlji u tom smislu jer su unutra šumske gljive, znači lisi, čerke, vrganji. Radimo ragu, znači radimo ragu od šumskih gljiva i radimo namaz od poriluka i milerama. Wow. A pritom vi ste poznati po tim gljivama, kod vas ima fantastični. Pa gore na sjeveru, da, kalničke šume su prepune, vrganja, lisičke. Ja jedem samo gljive, ne furam furke krive, popijem sitri prive i tako brijem i super mi je. A jeste, stvarno, istina živa. Ne, fantazija. I onda znači tu već ima, to se sad baš i zatim. Malo da ga tim probije. Probije da bi bilo... Gledajte, lepo nam je, ništa se ne sikirajte, ovo sve fino miriše. Da. Žao mi je što ne mogu da vam prenesem i miris, ali nekako to ostavljam vama. Dakle, i sad posle toga kad se to sve završi, to se onda stavlja Da, ali pecivo mora se uvek da bi se grelo, da bi se fino taj fil tu sve i to. Aha. To. Da. Ništa, jel se slažete da onda sačekamo dakle da se to završi da vidimo taj gotovi proizvod kakav je? Čekamo je. Dakle, gledaoci, još samo malo sačekajte i vidjet ćemo taj fantastični miks ukusa, svega nešto neviđeno. Sad jedva čekam da probam. Uš. Dragi moji gledaoci, dakle, sačekali smo naš fantastični burger. Pogledajte ga, dakle, ja ću i da ga približim. Dakle, to je crno. Nisam nikad to jela. Jedva čekam, dakle, da ovaj moj pojedem. To ću raditi kad završim sa svojim obavezama za danas, jer ja sam surovi profesionalac. Ali pogledajte, kao što su rekli, tu je i ajvar, i sir, i svašta nešto. Tako da, savjetujem da ovo probate. Možete ga dobiti, dakle, i u Srbiji, možete i preko u Hrvatskoj. I što da ne, da putujemo, da se dobro hranimo i da se dobro zabavljamo. Nadam se da vam se dopala ova priča, vrlo uskoro se vidimo sa novim pričama. Ja idem da klopam, prijatno i vama želim, pa se vrlo uskoro vidimo. Ćao, ćao!